Kažu da su devojčice stidljivije. Kako su muškarci reagovali na ove teme? Prvo mi kaži kako se zoveš. Ja sam Miloš Manić. I ideš u školu? Idem. Koji razred? Sad sam vadar tehničar drumskog saobraćaja. Dobro. Devojčice kao stidljive. Ja bih rekao da su i muškarci nisu bog zna kako opuštene. Pa da, ali eto, obično kad smo mi ovde na radionicu, izađemo jer su devojke dosta stidljive zbog nas, možda muškaraca, pa onda mi izađemo, tako da eto. Vi posebno, one posebno? Pa nekad da. Dobro, ali osjećaš ti neki napredak da sve to ide bolje nego što je nekada bila? Normalno da, da. Znači, ima napredka. Dolaze... Da, dolaze devojke u velikom broju, eto možete da vidite, pa čak i muškarci. Čak, što čak? Znači da ipak muškarci... Dobro, opet, ovo ću da kažem, tema je vezana za devojčice. Šta bi vas muškarci, recimo, interesovao da Ternipe organizuje kao temu? Zdravstvo, obrazovanje... Da, zdravstvo, zapošljavanje... Zapošljavanje, da. No hate speech. Reci mi ovako, onaj slobodni deo života, zabava, imate li uslove, gde ste obično, ima li ovde u naselju uslova, gde idete, kako su kontakti po gradu, ima li uslova za zabavu, naravno treba para za neku bolju zabavu. Znate, ako nema, eto, ovde može omladina, ovaj prostor mi je ustupljen, tako da mogu da dođe ovde da se druže. Znači, naš prostor Ternipe je i zato na meni, znači, za druženje, za radionice. Imate folklor, imate koncerte? Imamo folklor, da, imamo folklornu sekciju, imamo koncerte, da, smotre. Kako se zoveš? Saška. Koliko imaš godina, Saška? 15. Ideš u školu? Da. Koji razred? 8. Kada su te pozvali da učestvuješ, šta si prvo rekla, ti je bilo neprijatno, ti je bilo strah, stid, šta si osjetila kao raspoloženje? Pa neprijatno mi je bilo. Neprijatan osjećaj. I posle, kad si videla? Pa posle sam se opustila i onda mi je bilo prijatno da to slušam. I onda si nastavila i jesi razumela ove poruke sve? Pa neke sam, neke nisam. Većinom jesi. Da. Snašla bi se u nekoj konkretnoj situaciji? Da. Reci mi, ovi drugari tvoji, jel hoće dolaze, evo napolju je kiša, a njih je sve više ovde. Šta te oni pitaju? Ma šta ću ja tamo, ne interesuje me, kako reaguju, stidljivi su? Pa da. Stidljivi su? Da. Ali ne toliko kao što si ti bila kad si počela. I nećeš da staneš, ali tako? Neću. Kakav si đak? Pa vrlo dobro. Odlično, samo napred, hvala ti.